Što mislite, Farmer? Farmer, kako će? Šta sad radi da mu lakša maksimalno? Da. Ne može lakšati. Ajde da sad neko ne ostaje, samo sedimo i ti kažeš i... Da. Direktno, ja imam, direktno. Ustanu oni koji nisu bili okupativi. Ja mislim da je žena. Ne direktno. Ne direktno, jel? Ja sam se baš fora direktno u glavu, pa šta bude? Ja mislim da je žena. Možemo li da ostanemo svi, vrat? Šta mi? Sve moji koji su bili okupativi. To je već provaljeno. Ja? Žena je, žena je. Žena, zašto žena? Da pa ne znam, nekako ono da bude... Misliš što nas ima više? Da. Pa... Pa upravo sam. Pa ne mora da znači. Publika znate da ima čudan ukus. Ove, i u stvari neočekivan ukus, tako da. Ili direktno, pa kud puklo, puklo. Ma gledaš u mene. Jovana. Ja sam se uplašio, ja taj... Ćemo direktno? Direktno. Direktno. Ma da, da. U glavu i tebi. Ti nisi. Dobro. Se ti bolje. Direktnije ne može biti. Ne može biti. Ti nisi. Dobro. Meni je rekao, to bi bilo vrlo direktno. A pa Marijane, ne mogu baš sve najslađe da čuvam. Sad isto imamo tri žene i tri muškarca. Šta ste bilo? Hoće neko sam da se prijavi. Ja si imao taj običaj. Da imamo vi što ste bili dobrovoljci, možda neko sad. Sad. Ne. Dobro. Marijane, vi niste. Imamo, je li sad ABBA postala? Nije ABBA. Još uvek. ABBA, jeste. Ne, a nije, više, više. Više, Petra. Više, više. Petra. Treba nam za ABBA, pa... Skrati jedno žensko, pa da bude... 2-2. Dobro, dobijem još neke male informacije. Znači, jedan farmer napušta sada i onda, koliko ostaje? 6. 6. Mm-hmm. Da. Dobro. Ja mislim da ovaj treba da glasaju da bi mi ostali. Da, vidjet ćemo. Dakle, da. Šta si rekao, Banja? Skratimo jedno žensko ime. Da, jedno žensko i onda... Katarina, Zorana ne mora da brine. Ko ne mora? Zorana. Katarina, Zorana. Imamo dva para, to su da. Ekrem i Vendi i Bane i Kaća ovog puta. Da. Nemoj, na bome. Aj sad ustanite, molim vas, dva para. Imamo Ekrem i Vendi, Kaće i Bane, jedno od njih četvoro napušta i manje. Kakav je sad osjećaj, Ekreme? Plašim se, bojim se da se rastajemo ja i Vendi baš right now. Što? Pa malo pre nisi rekao tako. Ne bi voljelo da se rastajemo odmah sada, ali moramo da se rastajemo, jeli, jeli? Furate. Šta ispada? Šta ispade, jeli? A ko ispada? Ne, no, reko, ne bi želeo da se rastajemo sad. Ja i Vendi. Aha. Ili ja ili ona. Znači, da. Rastavili smo se mi. Vendi. Isto. Isto. Vas dvoje. Mi možemo da se rastanemo, ali ćemo da se sastanemo, tako da... Jel to ste odlučili? Pa da. To je dogovor. To je on rekao. A ću ti, ajde, da? Jel tipu to, ipak, da sve na miru rešite. Tri tačkice. Dobro, kakav je tebi osjećaj, Katarina? Pa ne znam, mislim... Ne znam kako narod glasa, stvarno mi je nekako... Lepo se osjeća. Lepo? Lepo se osjeća. Dobro. Neka sednu... Sve je lako u sinalku. Pa ja njemu kao teško, znaš kao. Pa dobro, možda ne zavola. Neka sednu Kaće i Bane. Ekrem i Vendi, jedno od njih dvoje napušta i manje. Ne, molim. Tako je. Tako je. Pičko, mati. Hoćete nešto da kažete sad u ovom trenutku pre nego što neko od vas dvoje napusti manje? Vidi, bate, ja bi volio ja da idem stvarno, nemao djecu. Ti si bila gospođa za mene, pravili smo šou i sve lijepo je bilo. I rastavit ćemo, a inače ćemo da se vidimo i mi opet veri sunu Beograd i tako. Ako budem ja otišao, budeš ti otišla, opet ćemo se čuti, razumiješ, pa kad budem ja došao, tako da se stavimo i dodajemo, recimo, možda ćemo ići u studiju ili ne znam, na koncert i tako, pa da budemo zajedno opet. E. Dobro. Vendi, neki komentar, nešto? Pa eto, sa što je rekao Ekrem, kažem ja isto. Isto. Dobro, posle ovog trenutka mogu da vam kažem da vas šestoro koji ostanete, vi ste super finalisti. Tako da vam ja unapred čestitam. Hvala. Thank you. Hvala.
a farmu napušta. Vendi. Ne volim da. Vendi je sljedeća. Ostali, vi ste super finalisti. Ja vam čestitam. Hvala. Želim vam puno sreće. Hvala i nemoj tako često dolaziti s ovaj. Pa. Srčka danas. Bojim se da ću morati sve češće i češće. Čestitam. Hvala. Čestitam. Hvala. Čestitam. Hvala. Čestitam. Čestitam. Vesna. Šta imaš tada? Evo. Malo ti. Ja ti pomogu. Čerko. Hoću. Ima ti čestitam. Ajde, idemo nazad, bit ćemo, bit će tamo. Idemo stupno. Čekaj sam da uzmiš nekako. Pomoći te njoj oko nekih stvari koje treba. Pa za? Ne. Jesi okej? Pa ja sam. Iznenađena sam, molim. Pravo ti kažem, nisam potrešena. Verujem ti, koji ne treba. A Nikoleta? Da. E, uzmi kad će tvoje pantalone vidjeti. Nema veze, nosi sve. Pa kad se budemo vidjeli, onda ćemo da se Trange frange. Da se trange frange. Da. A vidjet ćemo se veri slučaj. Okej. Čekaj sam, aha. Teško je. Teško, Ivana. Znaš šta mi je žao, ne mogu. Bok je. Kada mi je od moje djece neko dijete tišta. Bile soj ženske, ja još vidio to, nije se u moje 49 godine. Sve se prošao cijel svijet. Bile je gospodče svaka je čas u svemu, nikad. E, Kaća, dohvati jednu peru. Pravio sam dobre šove sa njom i gledao si možda i sve, razumiješ? Jas. Nešto su snimali, nešto nisi. A? Nešto je bilo na kamerama, nešto nije. Misliš, ja? A. Ne moja. Možda nije. Dobro. Pa sutra i mi, eto ti. Aj, no. Imaš ukus neki. Ne.